Nasi, jaki od Turskie, nasi mówili. Stwarno. Mikciu odbija rogu w korku. Odbija jaja. Ja bih gledam sam dobro nadal. Pivo, ma. Ja sam imala u jednoj ovoj kesici LD, u druge dva. Da. Prijatno. Joj, šta sam ja sanjala? Šta? Ne smijem da ti kažem, ne smijem da se čuje. Da. Još Milan došla, napao me tu. Ja... Ne bi to da skipim. A desili, šta se desili, svi su saznali, jer se nije desilo, desilo se tu u nekoj prostori koja ne postoji će ovdje. Ne, ne. Ja rekla materi, materi, kaže, dobro, smiri se, polako, ajde, polako, ispeglat ćemo sve, šta ćemo, da ispeglamo, druže, jesi ti normalno? I ona, polako, šta ti mi dolazi Milan, Ana, prvo pitanje za tebe, da li je moguće da si to, da si sakrila i da mi nikdo, da drugari nisu znali sve do ovog momenta. Ja ne znam šta da kaže. Pa pitanja, ali svi sad matora na mojoj strani kažu, dobro, šta ima da bude sramota, devojci se svidao, dečko svidao se i možda i pre. Jo, Jovana, sanjala sam te. Ljudi, ništa, znači, sanjala sam te. Jo, ja se sanjala, branila sam me, ovdje imala sam seks, ti si me branila, to šta ima veze, bre, devojci se svidao, šta desilo se. Milan mene napada, tu svi rešićke i matora na mojoj strani svi ostali protiv mene. Što si to uradila, ne znam, to svidao mi se dečko, mislim, nije... Znaš ti, Bože... Koji je bio dečko? Ne mogu da ti kažem. Mislim da znam. Zauzet je uglavnom. Mislim da znam. Bio je zauzet, nije više, mislim. Tako nešto. Uglavnom je bio za u nekoj druga. Vezi. Da. Uglavnom je bio ovdje već u nekoj vezi. Bio u nekoj vezi, ali nije više. I... ti ne znači. Ja kad se kompudila, meni što ovo nije bilo. Kad sam shvatila da sanjam, nikad mi lepše nije bilo. Mislim da znam u kome. Kako je bilo pola? U kome je priča? U mi na taču, više od pola, tako. Meni je dosta. Hvala, ja ću mu postaviti. Opušti. Su već donijeli vodu. Su donijeli vodu. Pa vidiš ako obratiš glavu levo.